I divno je ponovo vidjeti te u magazinu. Dobar početak 2013. Naravno, eto, sretna i vama nova godina, da poželim svim gledalcima sve najlepše u 2013. Adile, koja je želja koju si sebi poželeo tačno u ponoć, a još ti se nije ostvarila? Da mi se ponovi 2012. Za mene je stvarno bila jako uspešna 2012. godina, tako da ne bi se žalio da me bude baš takva. Pa zaista večeras je sjajna atmosfera, ovo mi je već drugi put da sam u magazinu i prvi put je bilo fantastično, večeras je nestvarno dobro, stvarno nestvarno dobro. Tako da eto, jako rado dolazim ovde jer je publika divna, uopšte mene Beograd voli jer je mnogo drago zbog toga. Za zarobljeno, sa tobom sam se opeko, kao nisam jedan pre, od te vatre i sad čuvam se. Imat ću je 600, al to neće biti to, ko što mi se s tobom desilo. Da nisu moguće, da me voliš mene beskrajno i da imam dugi vek, neću s drugom naći lek, ostaću te želja za uvek. Sve dosta srce prisjećaj svojih dana i nesreća. Si ona moja najveća, a ja ti na to ti ne mogu bez tebe ja. Dođi ja te volim, šeca te namira, samo ti si ta. Ni duši svoju da te